Zdravstvo bre igračini, dobrodošli u novi video. Za današnji klip radim nešto što nisam radio malo duže vreme, a to su reakcije na TikTokove o meni. Ajde da vidimo šta ste postavljali i da li su zapravo smešni ili ne. Kupi neku kafu ili sok, subscribe se na kanal ako nisi i uživaj u klipu. Kaže, part 10 momenata sa streama, šta, koje ja pretvorim u smešne jer sam ja ikona, jel ovo Alex postavila? Jo, kako ružna beba, kuneva. Ja svaki put kad vidim bebu u hororu. Bukvalno možeš igrati Uno na njegovoj glavi. Šta? Bukvalno ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. What you looking at, bitch? Ne mogu da verujem. Mogu da odvalim od zid? Ja ne mogu da verujem, šta sam izjemljivao? Mogu te bacim? Face. A zapravo je bila mnogo jaka horror igrica, sve gavi. Ja to bebu hoću da ubacim u veš mašinu. Ja ne mogu da verujem, sad se tek sećam ovoga. Baby Ryra, ne mogu da verujem. Ovo je bukvalo najjači TikTok ikad. Jao, kreće. A šta, ne razumijem zašto. Jao, što sam zajebao bebu, zajebao sam. Aha. Kreći horor zapravo. Ovaj čovjek treba ti ima 25 godina. Želim vam svima da sa 25 možete budete ovako neozbiljni i da uživate u životu. Ne mogu da verujem. Brate. Kraje, nismo se vidjeli od prošle godine, ali ćemo se dosta vidjeti u ovoj. Jadni vi, Alex, moraš više edita da praviš, šta je ovo? Jedan, bukvalno u 6 mjeseci, kao da si uništi dnevnik, ja ne znam. Ljudi, kačite više ovih TikTok edita da imam za klip svega mi. Ok, sljedeći TikTok dolazi od Tešić FP, i ajde vidimo, kaže. The quote goes like this. One day, or... Day one. Aaaa, ne seri. Oh, joj, ja sam cringe bio. Brate, bukvalno glow up. Ne mogu one da verujem. Or, day one. Day one. Bukvalno ne mogu da verujem. Au, druže. Iz juče, ako niste znali, je bilo tačno 7 godina mog glavnog YouTube kanala. 7 godina od kad sam ga napravio i izbacio prvi klip. Bukvalno ne mogu da verujem. Jeste da sam tek 2019. odnosno pre 5 godina krenuo aktivno da snimam i da živim od ovoga, ali nema veze, ono, stvarno 7 godina kanala, znači presrećan sam. I hvala što ste i dan danas tu i što me i dan danas gledate i dozvoljavate mi da ovo radim kao full time posao. Jako lepo, iskreno. Evo ti like. Sljedeći je Tešić, my favorite YouTuber. Da vidimo šta kaže. Par 3. I par 3, i par 4, i par 5. Znači mnogo još. Ok, evo par 3 na naručbu. Ok, ajde da vidimo. E, ok, moraš štekanje. Nema druge. Rekao sam sebi, moram da budem strpljiv i da se štekam. Šta će sam budem? Neću se štekati. Bam. A ne, štekam se. Bam. Ok, mora, nema druge, brat. Mora ovako se igra. Dobro. 12 seconds later. Dobro, okej. Okay. I umrem sad ovdje. Okay. Ajmo prvo koliko puta Marko rekao Dara u jednom gejmu. A to je onaj bot iz Fortnite-a. Harari, vaj, Daro. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daro, Dara, Daro, Daro. Ne mogu da verujem. Daro. Neko je stvarno uzeo iz svog dana, izdvojio vrijeme da isecka ovo i da nađe koliko sam puta rekao Dara, vi ste legende. Daro, Darislava, Daro, Daro. Daro, Daro, ne mogu da verujem. Daro, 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 Darinka. Kakvi ste vi doktori? Daro, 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 Daro. Ali je ovo moguće? 50 puta i još ide. Daro. Daro, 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 ja ne mogu da verujem. Daro, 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 ja ne mogu da verujem. Moram do Danku, nije Danku, kako se zove? Bukvalno ne mogu da verujem, da sam 5 minuta kasnije zaboravio i rekao da je Danka. Bukvalno, eto kakvi su vam današnji likovi. Skidaju vam zvezde sa neba i 50 puta vaše ime pričaju. Daro, Daro, Daro. 5 minuta kasnije vi ste Danka za njega.
Tako zove ona da je uposli me. Ne mogu da verujem. Još muško želi da vas uposli. Zato želi da se udate za njega, a ne zato što vas voli. Are you serious? Ja kad zvišavam pranje kose, šta? Dorote! Gle, dan je. E, mora par 4, molim te par 4, ali neka bude duži sa više kontenta, ono, znači ne mogu da verujem. I obavezno da izbaciš par 4 ovog TikToka, a ti koji gledaš ovaj klip, obavezno da ga lajkuješ da bi ja izbacio novi deo ovog klipa. Veliko ti hvala što si gledao, subscribe sam kanal, ako nisi, to je tebi sekunda, brate moj, a meni puno znači, idemo ka 300.000 subova i najvi savjet koji mogu da ti dam, pogledaš neke od mojih klipova. Neću se pokajati, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!